Ma forse è che a ti vodi se sta kleva. Rupi kaže da je čisti ti, neki dan se posluđa sa njih. Šta? Da je čisti? Nije. Ja neki dan sa njih. Koga bi ga znao, ajde. Čim se ovo hvala. Ti si drugi. Čutiš da niko ne zna. Nek ode u kolut pa ne kaže da je briljak, odmah ga zakunika. Kolega kolut kaže da je briljak, odmah ga zakunika. I to nema, čisto. To je pile, ono za rata i jedrika. Nije, samo minus. Vi na ulaz! Nije kasni. Da bi prošao, Nije genije.
Do 82,5. Що це ти? До 82,5, до 82,5, до 100. І найгірше. Найгірше. До 82,5.
kladione. Srđan je Boga, srđan.
Kad to nakaže Teško je to, razumiješ to, i gdje vežu se, sve. Dobro, ne znam. radi u školi. Ova dvojica su moji ljudi koja je trenirati futbolski i kakića. Šta ću kupiti u tebi? Ne smije, njemu to Šta sam čao kad je odradio? Bio jednu godinu na sad je radi, svaki dan sedi cijel dan pred nas. Se neće naputati.
Vidio nije se zvuk poput balone. To sam cijel. Zvonite me. Evo ga čuo. Znači, biti 130 kila. 130 kila. To se jebala dečka. Digo. Как я думаю, не может быть. Jebala dečka. Dobro nek kaže za drugi put je te što malo je držao ovako. Moraš obokut. A moram kaći. Blisko pa mu reći. Ide smo novi.
idemo sada najveći 10 Jel to direktno ima na netu? Thank you.
Uopće Bilaje. Mi da smo išli u Bulinu, tamo stigne vrijeme. Kako taj vrijeme? Kaže, brzo smo nekako došli. Dobio sam drugi. Ovo stvarno je bendiša nešto. On ko da niže ne skriva iz bendiša. A ne vreme 50. Moramo da bi bilo. To je skilo. Kako je Švab ono rekao da će dići kod Miše Gorić, kod Fiće Gorić, kod Nimu? Digao 80 kila. Koliko je rekao da će on rekao više nešto digao? 80, da? Smanje, malo. Za neko ko nikad ne. To da ja počnete,
Može jebi ga skijel, kako će ja meni žic radi? Ti sam, volite briga. Pa sad jebo ga ti tu. Ljudi izuviju sam. I onda bude bukić 3 minuta. Digo 150 kila s majice. Znači majice, 20 kila. Ti čeo li ovo? Ti čeo li ovo? Majice. Što su došli čini što sam prešao 120? 110, 125, 120. Ja ti je 120. Kad si ti znam? A? 120. Kad? A sad dvoji. Ajde, niste Imamo materijal sam ja gledam. Prvi Sisak. Prvi. Mi ćemo do sutra stići sigurno, ja sam Pauzu.